Taktika da Krstina i Mat. Lik jedne Kate i njenu životnu priču na sceni Narodnog pozorišta Pirot oživela je glumica Dunja Činče u monodrami Ubavilo ili Crnilo. Uspeva Kata kao Dunja Činče. Samo napred. Ne osvrćemo se unazad. Da je Bog hteo da gledamo unazad, stavio bi nam oči na potiljak. I šta god se desi, samo napred. Ona ima motivaciju, dečicu divnu, lepu pa i lepu vaspitanu, nešto su njeni nego su takvi. Mladom reditelju Davidu Aliću ovo je prva monodrama koju režira. Ovo što smo mi radili je prozni tekst, nije uopšte dramski tekst. I onda je pre svega bila i velika muka. Kako sad nas dvoje da napravimo dramski tekst od toga? Kako da ima svoj početak, sredinu, kraj, svim zapletima i onda u jednom trenutku valjda dođete u trenutak kad kažete možda i ne treba da ima sve to. Možda je... kako da kažem, šta je meni najteže bilo, a opet najveća škola u svemu ovome, kako ja sam mlađi od Dunje, pritom 60 godina okruglo, kako da nas dvoje nađemo zajednički ritam. Komad je rađen po proznom tekstu koji je napisala poznata književnica Nataša Panić. Hvala naravno i Dunji i Davidu i drago mi je da eto ono što sam napisala da je dobilo jedan drugi oblik, da to nije knjiga nego da je to scensko izvođenje i to su sve neke male radosti koje nas čine srećni. Alić kaže da je mnogo naučio od iskusne glumice tokom rada na ovoj predstavi. Mnogo više neke životne škole nego pozorišne. Nekako sam ja se možda više i fokusirao na to, da od Dunje naučim neke stvari o tome kako živeti, ali kako živeti nasmejan, a ne sa tom silnom nevozom. A pozorište smo zajedno nekako našli. Panićeva i Činče priznaju da su, iako su iza njih brojne predstave, odnosno književne večeri, pred premijeru ove monodrame imale tremu. Meni je srce lupalo jer jednostavno ja sam opet doživjela tu Katu kroz Dunju. Onda sam brinula kako će Dunja da iznese Katu i iskreno da vam kažem oduševljena sam. A mogu da govorim u ime publike jer su mi mnogi prišli da čestitaju plačući. Tako da nije ni malo laka monodrama. Ovde sam počela karijeru. To je bila. Mene je Nataša počastvovala s ovim. Meni ideja. Počela sam u Pirotu. Vraćam se istoj publici tu da završim karijeru s publikom. Predstava je izvedena u okviru Pirotskog kulturnog leta. Autor teksta Nataša Panić kaže da je napisala još jedan za koji se nada da će takođe biti izveden u pozorištu.